Dobro jutro, ljudi. 8 sati je. Ja sam ustala u 5. I mama je ustala u 5. Ja i ona jedine na balkonu pile kafu. Ona je otišla dalje da spava. A ja pijem kaficu. Vidite kako je lepo sunce izašlo. Baš je lepo danas. To jest, sada trenutno je lepo. Za kasnije ćemo videti. Inače, kako ste? Šta radite? Ja sam evo dobro. Kad je lepo vreme, svi smo dobro. Ej, prijatelji, evo, prošlo je par sati, Valentina je došla kod nas i idemo u blizu negde nemačke granice, pojma nemam gde. Valentina je videla neki auto, sviđa joj se, tako da i Patrik ide sa nama, da on pogleda taj auto, da li je okej. Pa ako je okej, Valentina će da ga kupi. Tako da, i onda ćemo još, kad završimo sa garažom, gde je auto, još onda idemo u Nemačku, u kupovinu. Nisam bila ljudi godinama. Godinama nisam išla u Nemačku u kupovinu. Patrik kaže, nemoj da se razočaraš, jer cene u Nemačkoj više nisu onakve kakve su bile. Što i sama znam. Ali ima nekih stvari koje sam pre par... I kako mi sad šminka ušla u oko. Koje sam pre par godina jela i već nisam dugo, imam želju, tako da idemo u Deutschland. Mega unnötig. Evo, došli smo u Argau. U neku garažu. Tu je Tina videla neki auto, pa ćemo ga ići isprobat. Budem snimila koliko budem mogla. Wie heißt dieser Ort? Goblenz. Wie heißt diese? Koblenz. Wie heißt? Koblenz. G? K. Koblenz. Mega groß, ja, Mama. Wo? Ah! Zoll Koblenz. Sad smo u Deutschland. E, tako se radujem kupovini u Nemačkoj. Može, egal. Ej, und Rewe auch gehen wir. Oh, Rewe hat's auch? Gehen wir in Rewe. Das kann ich nur aus der YouTube. Aha, ich auch. Idemo prvo u Rewe i onda ćemo u Lidl, ljudi, i kad dođem kući pokazat ću vam šta smo uzeli i koliko nas je koštalo sve. Napokon kući. Evo ga, stigli smo iz Deutschland. Bili smo u garaži. O tome ću u drugom videu, šta je bilo u garaži. Pokazat ću vam šta smo uzeli u Rewe i šta smo uzeli u Lidl. Iz Lidl nemam račun, izgubili smo, ali iz Rewe imam. E, ovako, čekajte samo da ja okrenem. Umorila sam. Evo ga.
Ovo smo kupili u Reve. Šargarepice male. Uzela sam ovako 600 grama šnicle. I ove 700. Lepe su. Znam da su bile 4 i nešto eura i ova 4 i nešto eura. To je mnogo jeftinije tamo nego ovde. Patrik je uzeo ove plastike za ručak njemu pakovat. Ovo znam da je bilo 8 eura i nešto, šunkica. Uzela sam ovako salamice. Dve. Beli luk i mladi luk, sir. Ovo je normalno, ovo je za Vanesu balans, manje masti ima. Ovo je sa travicama i caciki. Neke su bile 99 centi, neke euro i nešto. Evo, dimljeni sir i normalni. Patrik je uzeo dva pakovanja kuvanih jaja. E sad, tamo je ulje euro i po, a u Švajcarskoj je skoro 5. Tako da sam uzela 3 litre. Jedan koktel sos i za suđe, prat. Znači, ovo ovde što vidite, što sam vam pokazala, to je u Reve bilo. I to je koštalo 62 eura i 15. Tako da vam mogu reći da Nemačka uopšte više nije jeftina kao što je pre bila. U Lidlu smo uzeli sandvič tost, Vanesi ovaj tamniji hleb. To je negde oko 20 i nešto eura nas izašlo, otprilike mleveno meso mešano. Patrik je još uzeo vegan ove namaze sir. Grožđe i dva pakovanja lahs. Eto, to je bilo oko 20 i nešto eura. Koliko se mogu setiti, račun smo izgubili. Ali ovo ovde, što vidite, skupo je. Samo evo za ovo ovako. Evo ga, čekajte. Samo za ovo ovde 62 eura. Niti cigarete, niti ništa, eto, samo to. Skupo je. Ne isplati se u Nemačku više ići. Ovo je u Reve bilo skuplje, Patrik je gledao, a u Lidlu jeftinije. Pa onda, mi to volimo, pa onda je uzeo dva pakovanja. Eto. Evo, ljudi, već mrak se spustio. Ide. Pa šta onda? Ovaj. Već mrak pao. Idemo do pošte, Vanesa i ja. Malo smo nešto večerali, ali rekao Vanesa, idemo da potrošimo ovo što smo pojeli. I ona hoće žvaku da kupimo. I eto. Htela sam ja u Nemačkoj ljudi vama u radnjama da snimam, ali jaka je muzika bila, to je strašno bilo. I u Lidl i u Revi. Reve. Preglasna muzika je bila. On rekao, ajde, neću tamo snimat. Aj, stani sad. Kad se vratimo kući, onda ću očas. Ajmo, Miki. Moram u poštu ovo da ubacim vanji. Oho, pazi samo da ne bi pala na nos. Pita mamu, Patrika, ajmo malo. O, njima je zima. Ojao. Ma kakvi zima. Nije ništa hladno, jel da? Friško da, ali sada je zima, nije. No, da. Sutra Vanesa ide na kupanje, jel da? Ali ne otvoren. U zatvoreni bazen. U zatvoreni bazen ide. Sa,
sa sestrama. Da. Mama će kući da kuva ručak. I šta? I kad dođete, da možete ručkat lepo. Znači, pustit ću vam ljudi samo video do... To jest, namestit ću video do garaže, a ostatak videa ću vam u nekom drugom, neki drugi dan pustiti. Da vidite, znači, do garaže i onda Nemačka. A ostatak drugi put. Ja sam toliko umorna da ja ne znam ni šta ljudi pričam, ni šta ne pričam. Znači, ceo dan smo bili tamo, umorili smo se, iako ništa nismo radili. Brale, ja se, Vanessa, umorila sam tako. Znači, ja sam napolje. I još smo morali čekati, neki udes bio u tunelu, pa hitna pomoć i policija, pa smo tu bar jedno pola sata u koloni bili. Bože, sačuvaj, rekao. Da. Lepota moja. Pazi auto. Ajmo. Nismo dobro ni došli do pošte i do kioska. Zovu Vanessa da dođe da se igra. Ajde, mama, brzo, brzo idemo kuće. Eto. A ja planirala par krugova da se prošetamo. To je da se ona provoza, ja prošetam. Ne, idemo kuće. Hoće da se igra kod komšije. Kod prijatelja. Ajde, reko, onda idemo kući. A prijalo je. Ajde, koliko toliko. Vanessa, a zašto ga sad zoveš? Ideš da skineš rolere, pa onda idi. E, pa da. Idi, imam to. Dve žvake. I to. Lizalicu. Slajmu. Evo, Vanessa je otišla da se igra. Ja sam vama prošli put obećala da ću snimit račun od zubara. Stigo mi je samo jedan deo. U ponedeljak idem da završim ovaj zub što već treći put ide. U ovaj račun je uračunato dva puta što sam bila. Ovaj i ovdje šlajfanje. Sad ću te vam pokažem. Znači, još moram dobiti za jedan put. Čekajte. Evo ga. Nadam se da vidite. Evo, 1218.05. A ovdje sve piše šta je sve rađeno. I... Čekajte. I na ovoj strani šta je sve rađeno. Tako da, eto, vidite. Račun... Boli. A, dobar račun, jel? Mogu je biti veći. Velik je i ovako. Tako da, eto, prijatelji, vidjeli ste račun, jedan deo. Ostatak u ponedjeljak kad završe, ne znam koliko će koštat. Tako da, eto. To bi bilo to. Čujemo se i vidimo se drugi put, drugi dan. A iz garaže vam puštam. Koji drugi put? Ćao.